Seljak Mikita i medved. Beloruska narodna bajka. Nekada davno, u selu kraj guste šume, živeo je siromašan seljak po imenu Mikita. Jednog prolećnog jutra, dok je orao njivu, naiđe medved, gladan i radoznao. Medved upita: Ej, seljače, šta to radiš? Pripremam zemlju za sadnju. A, šta ćeš posaditi? Baš sam gladan. Pa, možemo se dogovoriti. Ti uzmi ono što raste iznad zemlje, a ja ću uzeti ono ispod zemlje. Medved pristade, misleći da će dobiti najlepše plodove. Seljak posaje krompir. Kad dođe vreme žetve, medved dobije samo zelene stabljike, a seljak odnese pune vreće krompira. Medved se naljuti. To nije fair. Za tebe sočni krompiri, a za mene samo zeleno lišće. Seljak se osmehnu i lukavo reče: Nemoj, Medo, da se ljutiš. Tako smo se dogovorili. Evo, kada sledeće godine sakupimo letinu, ti možeš uzeti sve što je ispod zemlje, a ja ću uzeti ono što je iznad zemlje. Samo svečano obećaj da ćeš uzeti ono što ti pripada po dogovoru. Medved se polakomi, misleći kako će sav ovaj krompir njemu pripasti sledeće godine, i svečano obeća. Svečano obećavam. Tako mi medveđe šape, medveđeg uha i medveđe njuške kojom mogu da namiriše med na 20 km, da ću se pridržavati dogovora. Pošto se nisu tačno dogovorili šta će seljak da poseje, već su se samo dogovorili ko će da uzme šta je ispod, a šta iznad zemlje, seljak naredne godine poseje pšenicu. Kada dođe vreme žetve, seljak dobi zlatna zrna pšenice od koje se pravi hleb i slamu kojom će nahraniti svoje krave, a medved nije dobio ništa, jer pšenica nema čak ni korenja. Isprva se medved naljutio kada je shvatio da ništa nije dobio, ali je onda, shvativši da je dobro da imaš pametnog prijatelja, rekao seljaku: Dobro si me prevario, Mikita. Ajde da budemo prijatelji. I tako, seljak i medved postadoše nerazdvojni. Jedan pametan, drugi snažan, ali zajedno mudri.